Я щось печу тост. Йо, а тостер чи в мене десь пече? Треба все добре змішати. Йо, єлова, кой треба да буде? Ваш забавно. Шлаг. Обожавам га. Первий кандидат кулинарського кіза зове С'юзі. Єлова ще черей лисо. Ништа не видим. Саче бака сваков да победи. Овако. Гледайте, шта радим са тестом. Поєди паче бакіно колача, драга. Бака све ще да нахрани. Ovi noževi nisu dovoljno oštri. Treba da se naoštre. Ovome koktelu nedostaje lepa dekoracija. Spremna sam za kulinarsku bitku. Šef kuvar učestvuje u izazovu da nahrani bebu Emu. Veoma sam gladna. Njam, njam. Mi počinjemo kulinarski batal od Multido. Spremite se, bit će veoma veselo i veoma ukusno. Šta li želim da pojedem? Smislila sam, želim vafle. Domaće vafle sa kremom i jagodama. Vafle? Baka Beti je spremna da napravi testo. Obične domaće vafle, nije problem. Jao, prelepo. Što nije u redu? Ovo je kulinarski izazov, zar ne? Da li treba da nahranimo malo Emo, a ne tebe, Suzy? Moja draga Ema traži vafle i baka će ih sada spremi. Brašno, jaje. I što više šećera. I naravno najsvežije mleko. A sad ću sve kako treba da umutim mučkalicom. Testo treba dobro izmešati da ne bi bilo grumenova. Šta me tako gledaš, Rose? Vaše testo je suviše gusto. A moje idealne konzistencije. Lako ga je sipati po tanjirićima. Dodaću malo jestive boje. I promešat ću to sve. Ispašće šareno testo. Od kog ću napraviti vafle boje duge. To će biti najbolje vafle. Ma to su neke gluposti. Joj, oni su već testo napravili. Šta da radim? Znam, ja ću napraviti testo od Nutele. Dodaću brašno i mleko pravu teglu. I zamesit ću čokoladno testo. Evo ga, testo je gotovo. Sad mogu da sipam u aparat za vafle. I ispašće lepa brown vafla. Sad treba sačekati. Ovo, a šta tamo radi kuvar? On je smislio nešto interesantno. Ja ću slojevima da zalijem testo aparat. Pažljivo da se boje ne bi pomešale. Kod mene će biti šarene vafle u obliku srca. Lepo i ukusno. U bilo kom jelu najvažnije je serviranje. Raznobojne vafle ću staviti na ražnić. Umočiti vrh u čokoladu, pa onda u šarene bombone. Lepo ću ih izložiti na tanjir i to je to. Pa šta? Da, možda baka nije napravila toliko lepe vafle. Ali baka zna šta da im doda. Preliću vafle javorovim sirupom. A onda čokoladnim sosom. Odozgo posipam šećerom u prahu. I dodajem jagode. Evo ih, savršene vafle su spremne. Kod mene je sve jedno bolje. Joj, a sa čim ja da ukrasim vafle? Znam, ukrasit ću vafle bombonima Skittles. Tako će vafle postati šarene i bit će još ukusnije. Eto, sad je sve gotovo. Može se probati. Od čega da počnem? Probat ću ove vafle. Izgledaju veoma ukusno. Još su i sa jagodama, kao što sam htjela. Tope sa ustima. Oduševljena sam. Koje još da probam? Ova šarena srce izgledaju neobično. Još nikad nisam vidjela ovakve vafle. Probat ću odmah dve. Wow, sviđa mi se. Oho, ova vafla je tako neobična. Probat ću nju. Ali ukus je prelep. Šta da izaberem? Tako je teško napraviti izbor. Mislim da ću da pojedem sve. Prelepo. Ema, svidjela su ti se moje vafle, jel da? Bako, svidjeli su mi se sve. Joj, prijela sam. U pomoć. Izgleda da smo je prehranili. Pa, čestitamo svima učesnikama. U ovoj rundi je nerešeno. A sad želim kakao sa mančmelovom. Hej, probudite se.
А како? Ништа тешко. Да, то могу я. И я обожавам какао. Эй, бако, пробуди се. Све ću да нахраним. Добре јутро, бако, буди се. А, шта? Моја внука хоће какао. Сад ће бака да га направи. Млеко је врло здраво за децу. А сад ћу узети мало нутеле. Али прво ће бака сама да проба. Баш је укусно. Узет ћу више крема. И додат ћу у вруће млеко. Сад треба све добро измешати. Проврило је. Јел осећате тај леп мирис? Да, баш лепо мирише. И ја ћу тако да урадим. Узет ћу млеко. Само, неће да се отвори. Хајде. Јао, све сам просула. Па добро, остало још млека. Сипат ћу оно што је остало у шерпу. И ставит ћу што више чоколаде. Овако. О, ти, мала чоколадице, јеси мислила да побегнеш од мене? Како да не? И тебе ћу спремити. Остајеш да све те спакујем. Сјузи, шта ти је? Јао, добро. Припремит ћу изузетан десерт. Чоколадну бомбу. О, да. Сипат ћу сос у калупе у облику хемисфера. Затим ћу га равномерно распоредити кашиком по калупу. Ставит ћу их да се охладе, а после неког времена добит ћу готове хемисфере. Сад их треба напунити филом и спојити. За фил ћу користити какао прашак. Додат ћу кашикицу какао у сваку половину. Онда ће узети мало маншмелова и ставити одозго на какао. Остаје да прекријем другом половином и бомба је готова. Последњи корак. Полит ћу бомбице чоколадним сосом и посут ћу их кокосом. Лепота. То је то. Бомбице треба да се послуже са чашом топлог млека. Свака ми част. Шта си то спремила? Можеш мислити, код баке није ништа лоше. Сипат ћу какао у чашу, а одозго ћу ставити маншмелоу. Он ће се истопити у вруће млеку. Какав мирис. И наравно додат ћу чоколадни кекс Орео. Моја внука га јако воли. Зар тако се служе пића? У помоћ! Пожар! Угасила сам. Ово је нови рецепт. Мало пре сам га смислила. Ево, све спремно, може да се проба. Јао, Сјузи. Она не сме да се пушта ка шпорету. То, напокон могу да пробам. Што је ово? Мирише на палевину. У реду, проба ћу мало. Фуј, одвратно је. Ово треба да се баци. Шта саде да пробам? Мој омилени Орео колачи. Бака зна да ја волим да пијем какао са Орео. Могу да умочим колач у какао, постаће мекан и мада се топи у стима. Веома укусно. И какао има леп укус. Браво, бако, спремила си баш како волим. Нека чудна чоколадна кугла. Овакву још нисам јела. Сигурно треба да је залијем млеком. Вау, топи се! А унутра је маншмелоу. Невероватно. Проба ћу. Невероватно укусно. Бирам ово пиће. Да, то сам ја спремила. Ја сам победила. Било је очигледно. Па шта? Али се прави важна. Па шта треба да спремимо? Почет ћемо са пицом. Надам се да знате како се спрема. Добар избор.
Dugo sam radila u italijanskom restoranu, tako da ću brzo napraviti dobru picu. To uopšte nije teško. Glavna stvar je dobro umesiti testo. Pogledajte kako mi dobro ide. Testo, najvažniji deo pice je sos. I naravno, ne smemo zaboraviti na sir. Treba nam mnogo sira. Tako će biti mnogo lepše. Šta? Praviti testo? Zašto tako komplikovano? Može se uzeti gotovo. Sad ću iseći kobasicu. I sir. Stavit ću to sve gore. I pizza je spremna. Ja se slažem sa bakom. Sos je veoma važan. Ali bit će mnogo bolje ako sama spremim sos. Pogledajte kako ukusno izgleda moj sos od paradajza. I bitno je da je sve prirodno. Aha! Sad shvatam kako se pravi sos za picu. Treba samo da izmeljem paradajz u blenderu. Ništa teško. Jau, zaboravila sam na poklopac. Ali, tako je sos odmah stigao na picu. Da, skoro sam završila. I ja sam skoro završila. Ostaje samo da ispečem. Ne smem zaboraviti na ukras za picu. Posle toga i meni će ostati samo da ispečem. To je to. Sve je spremno. Ostalo je još bukvalno par pokreta. Stavljam kobasicu, zelenilo. I to je to. Pogledajte kako izgleda prava pizza. Kako lepo miriše. Nisam to očekivala od sebe. Kate, vreme je da probaš. Konačno ću lepo da jedem. Šta je to? Zašto su ovdje tako veliki komadići kobasice? Ne, ovaj užas neću ni probati. Fuj. Wow, pizza sa druge strane izgleda mnogo lepše. Pogledajte kako se proteže ovaj sir. U redu, dosta priče, vreme je da probam. O, da, to je prelepo. Ostaje da probam posljednju picu. Također je mnogo dobra. Domaća. Ne znam nikoju od njih da izaberem. Mada, koga lažem, naravno da znam. Pizza kuvara Betty je najbolja. Nisam ni sumnjala u to. Odmah sam vam rekla da ću pobediti. Šta ćemo da kuvamo ovaj put? Želim ukusne palačinke. Savršen desert. Lako. Betty, gledaj i uči. Ja, to vi gledajte i učite od profesionalca. Ne, učiti treba od mene. Ja sam starija. Da li ste opet zaboravili na mene? Opet sam ostala sama. E, pa vidjet ćemo ko je najbolji. Da, vidjet ćemo. Ja sipam mleko mnogo bolje. Gledaj. Oho, kakva moć. Pitam se, da li ću ja moći tako? Ups, nije uspelo. Pogledajte kako treba razbijati jaja. Radim to kao pravi ninja. Pa šta? A ja kao pravi borac. E pa ne, neću da se povredim. Iskoristit ću tanir. To je bezbedno. Mislim da ste preterali sa brašnom. Svakako je moje testo bolje. Umutit ću ga specijalnim uređajem.
Pa šta? Zašto ti uopšte trebaju ruke? I meni treba brašno. Ups, malo sam promašila. Pa dobro, a promešati mogu i rukom. Da, zaista, ruka je baš udobna stvar. Dobro mi ide. Ja sam skoro završila. Svaka mi čast. Kate će biti oduševljena. Baš dosadno. Vaše palačinke imaju baš dosadnu boju. Moje će biti drugačije. Gledajte. Par pokreta. I plava boja, spremna. I oblik vam je baš dosadan. Moja palačinka će biti u obliku Hagi-Vagija. Baš je lep. Ajoj, šta je to? Meni se moje palačinke više sviđaju. Preostalo je samo dodati javorov sirup i malo margarina. Ovo izgleda mnogo bolje. Jo, umorila sam se. Oho, svi ostali su skoro završili. A Betty je napravila baš lepe palačinke. Moram da požurim. Izgled nije glavna stvar. Kate, uveravam te da je moja palačinka najukusnija. Unuko, sve spremno, možeš da probaš. Jess, rekla si da je tvoja palačinka najukusnija. Jesi li sigurna? Izgleda odvratno. Izgorela ti je? Ne, neću to jesti. Ali palačinke u centru izgledaju veoma lepo i ukusno. Jao, kakav miris. A ukus je još bolji. Sanjala sam o takvim palačincima. Kakva je ta lepota? Like za originalnost. To je Hagi-Vagi, da. Sad ću da ga probam. Ukus ovih palačinjaka je također mnogo dobar. Opet ne znam kome od njih da dam pobedu. U redu, neka baka ovog puta bude pobednik. Napravila si veoma ukusne palačinke. To, ja sam rekla da sam ja majstor za palačinke. Ovaj put želim veliki i ukusan sendvič. Šta? Misliš hleb sa namazom? Biće ti hleb. Najvažnije je staviti što više povrća. Tako će biti zdravije. Uzet ću luk, paradajz, jer je povrće mnogo zdravo. Imaju puno vitamina. O, tost je spreman. A to znači da je tvoj sendvič također skoro spreman. Dodat ću sos, salatu, povrće i naravno sir. Mislim da izgleda super. Šta, povrće? Ma kome je potrebno to? To je baš dosadno. Najbolja hrana je čokolada. I obavezno ću dodati marshmallow. A umjesto ružne salate ću iskoristiti slatke gumene bombone. Baš je cool. Čokolade i marshmallowa ne može biti mnogo. I Kate to sigurno zna. Mislim da sam napravila baš originalan sendvič. Da, Jess, slažem se. Običan sendvič, to je stvarno baš dosadno. Sad ću vam pokazati šta je zaista dobar sendvič.
Мой сэндвич ще бити са яєм, поверчем, сосом и биче много велик. Погледайте овог монструма. То е сэндвич ягне. Кейт ще сигурно бити одушевлена. Вау, све изгледа врло укусно. Не знам ни шта да изаберем. У реду, почет ќе од средине. Укусно е, але и зашто сте ставили толико лука? Мрзим га. Фуј. Нечу да га једе више. Але и лук је веома здрав, унуко. Шта је ово? Не волим шкампе. Нима слине. Шта овде још и лук? Фуј. Све што највише мрзим? Одвратно. У реду, од тога ќе појасти само шунку и сир. Све остало не волим. Јао, зашто морам сама да спремам? Али сад је то веома досаден сендвич. Джес, остала си само ти. Што? Шта је урадила са мојим јелом? Овај сендвич изгледа кул. О, да, Джес. Како си знала да волим чоколаду? Јао, то је прелепо. А уместо салате желе бомбона? Джес, честитам, ти си победила овог пута. Да, коначно. Супер! Subscribe-ujte Multidot Challenge da ne propustite nove uzbudljive challenge. Kod nas je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!